Vrtićlane dobit će novu savremenu IT opremu, nov nameštaj i didaktička sredstva za rad kao jedan od centara klastera u Srbiji. Izdvojila bih recimo da ćemo sve radne sobe opremiti laptopovima, dakle projektorima, digitalnim web kamerama, digitalnim fotoaparatima, aparatima za plastificiranje. Na nivou vrtića dobit ćemo multifunkcionalni uređaj, dobit ćemo jedan štampač u boji, dobit ćemo grafoskope i još mnogo toga od IKT opreme. Što se tiče mobilnog nameštaja, tu su različite komode koje su prilagođene i usklađene sa zahtevima novih osnova programa godine uzleta, tako da sve bude dostupno deci. Takođe, bit će tu mnogo ogledala, dobit ćemo reflektujuće folije. Dobijaju i opremu za dvorište, peščanike, klupe sa stolovima, penjalice. Dopremljeni nameštaj vredan je 1,6 miliona dinara, a oprema košta oko 1,8 miliona. Očekuje se i isporuka didaktičkih materijala čija je vrednost 18.000 evra. Sredstva za opremanje obezbeđena su kroz projekat Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje koji realizuje Ministarstvo prosvete, a finansira Svetska banka. Zahvaljujući ovom projektu, posredno se opremaju i ostali vrtići. Pošto smo mi još jednom u ranijem periodu dobili takođe vrlo značajnu opremu preko projekta IPA 2014 i takođe smo imali neke značajne donacije u saradnji recimo sa Rotary klubom, kada smo takođe dobili opremu i nameštaj usklađen sa praktično potrebama rada po godinama uzleta, sva ta oprema bit će usmerena na ostale vrtiće. Kroz projekat Ministarstva prosvete pruža se podrška predškolskim ustanovama u uvođenju i primjeni nove programske koncepcije, a zaposlenima mogućnost za profesionalno usavršavanje. Uopšte, centri klastera jesu jedna od najznačajnijih mera za unapređenje kvaliteta vaspitanja i obrazovanja i jedna od najznačajnijih mera za bolju, bržu i lakšu implementaciju novih osnova programa godine uzleta, što znači da će ti centri praktično primati vaspitače i vaspitače medicinske sestre iz drugih predškolskih ustanova koji će dolaziti kod nas da jačaju svoje kompetencije za primenu godina uzleta i praktično da uče. A mi smo bili u obavezi da razvijamo kvalitetnu praksu i da budemo zaista primer dobre prakse. U vrtiću Lane već se odvijaju pripreme za organizovanje stručnih poseta planiranih za januar iduće godine. Do tada će članovi Zoom tima ovog vrtića posećivati ostale centre klastere i kroz razmenu iskustava i sticanje novih znanja razvijaće veštine i kompetencije. Zaposleni u vrtićima do sada su imali niz besplatnih edukacija, mentorsku podršku za primjenu novog programa i uređenje unutrašnje i spoljašnje sredine vrtića. Direktorka Olivera Vukovojac izdvaja značaj kontinuirane podrške Centra za interaktivnu pedagogiju i eminentnih stručnjaka.